Zbog curenja na delu toplovodne mreže, bez grejanja su pojedini korisnici u centru grada, ali su ekipe gradske toplane na terenu i očekuje se sanacija do kraja dana, saopštavaju iz tog preduzeća. Rad gradske toplane kritikuju u Socijaldemokratskoj stranci. Smatramo da nije na vreme, da nisu na vreme izvršene sve potrebne pripreme, da nisu izvršene toplotne probe, jer da su tople probe vršene, do ovoga ne bi došlo, znalo bi se gde su propusti, znalo bi se koje instalacije ne rade, ne bi bili u situaciji da preko 10.000 korisnika toplane Jug bude uskraćeno za grejanje, jer bi se kvarovi koji su se desili na vreme i blagovremeno otklonili. Gradonačelnik Niša kaže da problemi sa grejanjem u gradu moraju da se reše. Neki deo grada nema grejanje, koliko sam ja video, i ja ću pozvati odmah nakon ove konferencije direktora toplane da vidimo čemu se radi, da se s mesta pošalju ekipe na teren. Ako postoji problem u funkcionisanju bilo kog segmenta koji je rešiv, treba ga rešiti odmah. Ono na što ja mogu da se žalim je da ne mogu da na adekvatan način, raspolažući budžetom grada Niša, usmerim dovoljno sredstava prema svim javno-komunalnim preduzećima da obezbedim nesmetano funkcionisanje, da kažem, govorim pre svega o Medijani, o Gorici, o vodovodu, o toplani, ali ono što je u njihovim ingerencijama gde mogu da rade, apsolutno, mislim da nema razloga da se priča da je sve u redu, a da, kako vi kažete, da ništa nije u redu. Zbog isključenja struje bez grejanja su objekti u Učitelj Tasinoj 3, Cara Dušana 2, 6, 8, Obrenovićevoj 55 i 57 i Tržni centar Zona 3, saopštavaju iz toplane. Građani koji imaju probleme sa grejanjem, kvarove mogu da prijave call centru toplane na broj 42 39 188.